sad radimo i izdvojeni novac koji su oni dali, praktično imamo 70-80 ljudi koji će sutra naći posao na otvorenom tržištu rada. S obzirom da već imamo iskazano interesovanje poslodavaca za ova zanimanja, to nije slučajno, ovo je što smo selektirali. I takođe, jako mi je drago da ste vi odlučili da se pokrenete i da se prekvalifikujete, dokvalifikujete i da na taj način praktično nađete posao. Ja bih rekao da na tržištu rada u Pirotu mi imamo jedan resurs od nekde 8.500 ljudi po različitim zanimanjima, 3.500 koji nemaju završenu srednju školu i 5.000 ljudi sa trećim i četvrtim stepenom stručne spreme koji dugo godina traže posao bezuspešno. Znači, ta zanimanja nisu interesantna za tržište rada. Za tržište rada su sada vrlo zanimljiva sva zanatska zanimanja i mi smo sada krenuli u ovu priču. Nadam se da će i više od 70% vas koji završite uspešno ove obuke da se zaposlite. Naravno, kad budete završili, prijavit ćete se prema na račun službi, da vam obeležimo to novo zanimanje, ukoliko, kažem, uspešno završite ovu obuku i da vam tražimo uz vaše aktivno učešće posao. Još bih htio da kažem da je trend i u Srbiji i u svetu, s obzirom da dualno obrazovanje koje je uvedeno ne može da da brzo rezultate, znači ne može da da za 3 ili 4 godine prave efekte, da je pritom i tržište rada vrlo dinamično, da se menjaju trendovi i da se menja tražnja na tržištu rada, da su ove obuke, da će ove obuke u narednom periodu biti stalne. Jer za kratko vreme možemo da kvalifikujemo i srednjoškolce i ljude koji nisu završili srednje škole, da ih brzo uključimo i integrišemo u proces rada.